za Kraljevo posljednja dobra vest, bio je donatorski skup, Tigar Tires je ponovo Pirotu i Piroćancima darivao. Jeste, zahvaljujući Tigar Tiresu, znači ja sam rekao, mi već možemo da kažemo da lagano spremamo mali jubilej, mi smo počeli saradnju 2013. godine. Od tada je značajna pomoć Tigar Tiresa i ono njihovo Big Tigar nama zvuči kao veliki brat, u kom smislu, u zaštitnom smislu. A lako je raditi nešto ako znate da imate nekog iza sebe ko može uvek da uskoči, uvek da vam pomogne. Znači, bilo da nam treba kompjuter, bilo da nam treba klima, bilo da neka sitnica zafali, Tigar Tires je tu da u roku od jedan dan to reši. Na ovoj donatorskoj konferenciji dogovor je da dobijemo novih 100 operacionih mantila za operacionom bloku koji su nam jako potrebni da bi nesmetano tekao ladni program, što mi kažemo, i ako bude u dogovor je da dobijemo 100 novih dušeka. Vi znate da smo donacijom iz Holandije Barbare Asković dobili 70 dobrih novih dušeka i da sad ovom nabavkom želja moja je bila i razgovor je bio da prvo dobijemo dušeke za odelenje psihijatrije, da ljudima poboljšamo malo kvalitet pružanja usluga i kvalitet boravka na odelenju. Ja sam od Tigara potražio 30 dušeka koliko je neophodno tom odelenju, koliko ima kreveta, međutim ljudi su izašli u susret. Kada su čuli da imamo 332 kreveta, rekli su ajmo na 3/3, 3 godine po 100 duše kada sve obnovimo. I ono što je jako zanimljivo, ako bude bilo, dogovor je da se kupi još jedan novi aparat, to je aparat za operaciju prostate, Turis aparat, što bi naš narod rekao, laserska operacija prostate, gde je gubitak krvi minimalan, bukvalno nema uopšte gubitka krvi, postoperativni tok minimalan i odlazak kući što pre se može. A efekat svega toga je takozvani cost benefit, odnosno benefit za naše zdravstvo, jer se pare ne troše za neke stvari za koje neće biti potrebne. Tako da, ako završimo ovu poslovnu godinu tako, Tigar Tires bi nama faktički dao donaciju koja je u rangu oko 35.000 eura. Direktore, za kraj, s obzirom da periodično radimo ovo dijagnosticiranje zdravstvenog centra, odnosno Pirotske bolnice, možemo slobodno kažemo da je Pirotska bolnica u stabilnom zdravstvenom stanju. Jeste, nemamo problema sa potrošnim materijalom, nemamo značajnih problema sa nestašicom lekova, uglavnom i ako bude neka nestašica, to nije naša krivica, krivica je cene lekove, postoje određeni dobavljači koji lekove neće da prodaju jer nemaju ekonomskog interesa i problemi sa nekim javnim nabavkama. Želim da kažem da svi znate da mi imamo saradnju sa Češkom razvojnom agencijom, trenutno je u Češkoj raspisan tender i do kraja meseca će tender da se završi. Opšta bolnica će dobiti još jedan novi operacioni sto koji će ići na odelenje u operacionoj sali ginekologije, jer tamo već imamo novu operacionu lampu, dobivanjem i novog operacionog stola malo bi to sredili i dobijamo takozvani centralni monitoring za odelenje intenzivne nege. To znači da imamo 6 monitora za svakog pacijenta po jedan, takozvane satelit monitore, imamo jedan veliki monitor centralni gde bi lekar pogledom na jedan ekran mogao da prati vitalne funkcije svih 6 pacijenata.